Ima ovde WC neki? Nema. Kako nema, pa gde ti ideš kad... Ja ne piškim. Ajde, prodaj mi nešto. Evo ovaj kolač. Evo, uzmi kolač. Imaš dečka? Nemaš, a? A znaš zašto? Zato što stalno nosiš taj kačket i niko ne može da vidi kako ti je lepa kosa, he. A sad crkni. Koliko ti možda popiješ? Ne želiš da znaš. A voliš voće? Intimno pitanje. Šta sad? Pa da pojedeš kolač. Pa jedno.